Kao bomba u medijima odjeknula je vest da su se lider LDP-a Čedomir Jovanović i njegova supruga Jelena potukli u stan. Jovana Jeremić je sada progovorila o ovom skandalu i navodima da baš ona namješta krizu u braku. Da li ja mogu u jednoj čorbi da nisam i rođija? Nema veze sa Čedom Jovanovićem i njegovom ženom koja je pomahnitala. Dok sam danas prelazila pešački prelaz, zazvonio mi je telefon i kažu mi da me je pominjala njegova žena. Niti se bavim Čedom i Jelenom, niti bilo šta. Nikada u životu nisam o njima rekla ružnu reč. Samo sam ih hvalila da su skladan par. Ali izgleda da sam ih urekla, rekla Jeremićeva pa dodala. Nemam veze sa tom pričom i ne znam odakle toj ženi uopšte moje ime da me proziva da sam ruska špijunka. Ja pripadam samo narodu Srbije, jer sam najomiljeniji novinar u ovoj zemlji. Ne shvatam u tim njihovim stanjima ludosti u kojima se nalaze, zašto mene spominju i šta ću ja u toj celoj papazjaniji. Dovoljno su jedno i drugo iskompromitovali sami sebe u proteklih godinu dana da im Jovana Jeremić nije potrebna u toj halabuci. Čeda je sam u intervjuu rekao da je došlo do obračuna sa ženom i potvrdio da je došlo do tuče. Tako da ne znam zašto se ljuti na mene, treba da se ljuti na svog muža. Nemojte da verujete u te priče, želim da to demantujem. Ne znam ni Čedu ni njegovu ženu, njega znam samo preko televizije. Molim vas da prekinete da pričate gluposti, rekla Jovana u emisiji Do koske sa Jovanom Jeremićem.